Poštovanje i pozdrav od mene. Nalazimo se na stadionu Rajko Mitić ili ti, kako volimo svi da kažemo, na Marakani. Razlog našeg dolaska ovde je i više nego ozbiljan. A zašto smo baš danas ovde i zašto je povod našeg dolaska bio baš danas, reći će nam naša sagovornica, tačnije Mirjana Knežević iz Instituta za transfuziju krvi Srbije, koje želimo i dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan vama i vašim gledalcima. Da, veoma važan povod u pitanju akcije dobrovoljnog davanja krvi, odnosno drugi deo akcije, s obzirom na to da je juče takođe na ovom mestu bilo davanje krvi. Nastavljamo akciju koja se tradicionalno zove Crveno-bela krv i ovo je već 28. put da smo upravo na ovom mestu medije centru. Za sve ljubitelje crveno-belog tima, navijači, simpatizere ovog kluba se organizuje ova akcija. Oni zaista uvek pokazuju humanost i dobru volju, tako da verujemo da će i današnja akcija biti sa dobrim odzivom. A ono što je isto važno da napomenemo, da svi oni koji danas dobrovoljno daju krv dobiju kartu za utakmicu koja se igra u sredu protiv Young Boysa ovde na stadionu za zapadnu tribinu, tako da je pored humanosti, koji je sigurno glavni razlog dolaska, verujem i ovo jedan dodatni motiv da dođu i dozove se poziv. Kakav je odziv bio, da kažemo, prošlog puta ili uopšte unazad, ako se vratimo? Koliko su ljudi dolazili i koliko su se odazvali? Da, s obzirom da sam rekla da je ovo 28. akcija, samim tim što je toliko često ponavljamo, znači da je dobar odziv. Zaista, zvezdaši se sami često javljaju kada čuju naše apele da nema dovoljno jedinice krvi i organizuju akcije davanja krvi, a često ih organizuju i pred ovako neku važnu utakmicu da bi nagradili pre svega svoje navijače, posebno dobrovoljne davaoce krvi. Tako da je dobar odziv, uvek ima mnogo navijača, ova akcija upravo počela i ja ovde vidim već desetak ljudi da je došlo i da popunjavaju upitnike i verujemo da će do 18 časova zaista biti puno prikupljenih jedinica krvi i da će u sredu dobrovoljni davaoci popuniti stadion. Mirjana, hvala ti puno. Čuli ste, ali ovo nije poziv naravno samo zvezdašima, ovo je poziv svim našim građanima. Prošetite danas ponosno, ne samo kroz Beograd, nego gde god da ste krenuli i imajte ovu majicu na sebi, davalac krvi, jer pomoći ćemo nekom, jer naše malo nekome znači mnogo. Toliko za sada za ovo uključenje studija.